orijentisana kao biseksualna osoba, mogu da kažem da sam queer kad se lično izražavam, su u principu boleštine ili jako morbidne stvari. I dečko koji ima kriminalnu prošlost. Ponelo me društvo. Šta si uradio? Ponište, pljačko, menjačice, prodavo drogu i da ne dužim. Zdravo svima, dobrodošli, danas radimo novu reakciju na Vratno neviđeno sa morbidnom alternativkom i bivšim kriminalcem, jel te? Biće ovo zabavno. Odnosno, devojka je bila već pre par meseci, ne znam nije koliko, bila tamo isprozivala baka praseta, pa ne znam šta već sve bilo, to je strašno. Sada i baka preti kako će da je tuži i ne znam šta još tamo, tako da. Ajde pogledam i šta se dešava ovde na ovom videu. Mlada dolazi iz Novog Sada i očekujte sve, samo ne običnu devojku. Da, očekujem da je već narkomanka i da je stvarno žestoko ubivena u glavi. Ja sam Teodora Milošević, iz Novog Sada sam i ono što mene generalno opisuje kao osobu je u principu nenormalna persona. Kad je malo ti klepneš s jednu šamarčinu da viš kako ona postoga zna sve. I više nije nenormalna persona. Koja se bavi umetnošću, jer naravno svi ludi ljudi su umetnici, to je samo nepisano pravilo koje traje već vekovima. Jeste, koji su to ljudi ludi, jel te, umetnici, mislim, ja bar ne znam nijednog da je neko bili, ne znam bilo koju priču o tome. Stvari koje radim, barem neke moje, kad se lično izražavam, su u principu boleštine ili jako morbidne stvari. Zašto ja pravim morbidne stvari? Bog će ga sveti znati, ne znam, a meni je to lepo. Ja uživam estetski u stvarima koje drugi plaču i gade se. Zato što hoćeš pažnju kao nijedna drolja na ovom svetu, na primer. Ne može na drugi način da dobije pažnju, pa onda mora jebiga da bude, jel te, navodno drugačije od drugih, da ovo, da ono, da bi ona dobila pažnju. Jel to je samo, tako reći, moguće. Ti si divlja mačka, ti si tigrica, divlja cica maca, sa oštrim nopima. Ajme, kako je ovo divlja mačka ili tigrica? Ja sam orijentisana kao biseksualna osoba, mogu da kažem da sam queer, zato što u suštini nikad nisam bila u vezi sa devojkom, ali znam da sam definitivno atrakciju imam prema devojkama, ali takođe definitivno imam i atrakciju prema muškarcima. Tako da stvarno mi nije bitno kakav je neko, koji je pol osobe, nego da li se mi poklapamo kao ličnosti, da li možemo da se slažemo u romantičnom načinu. Naravno, brate, tako je i ona Kiki, odnosno Kristijan, on, brate, je odmah znao da je peder, jebiga, to jest transvestit. Isto kao i ti. Ne znam da pričam bez gestikulacija. Apsolutno ne mogu da se izražavam ako ne mogu da mašem rukama kao, ne znam, kao ludak. Da, naravno, kad si bolesna u glavu kao nijedan drugi, vrate. Treseš se kao majmun. Ali apsolutno kao ludak. Ja stvarno mislim da će mene jednog dana zavezati u ludačku košulju i tako ću morati da šetam ulicom, da nekom ne bi izbila u oko. Sigurno su je vezali već, on je dosta dugo. Pa si jedno njih 100 ili 200 izbljavalo na njom, zato je ona sad tako mentalno uništena. Mladoženja je iz Renjanina i ima iza sebe burnu prošlost. Ja sam Miloš Midorović, dolazim iz Renjanina. Imam završenu nižu muzičku školu. Bavim se muzikom, snimam pesme, uskoro treba da izađe nova pesma. Nažalost, vodio sam se kroz život jednim lošim putem, odležao sam 5 godina u zatvoru. A ovaj dečko drugi je ono, bože moj, šta se radi, kriminalac je bi ga bio, šta se radi. To je naravno tako kod muškarca, niko nema je bi ga savršen život. Osim nekih je bi ga izuzetaka, kao što znamo dosta njih, ali ono. Kako ti voliš da ti frajeri tepaju? Da mi tepaju, majmune, retarde, brate. Ja stvarno ne volim ta slatka mala tepanja. Majmun. Ne baš, odela, da, odela su mi fenomenalna. Dobro. Tako da tražim neko odelo da se udam u njemu. Mhm, zanimljivo. Znači, imamo netipičnu mladu, pretpostavljam. Netipičnu, vidiš da je ovako vrlo neobična, tako da... Da, ona hoće... Jel te odelo da nosim na venčanje, pošto nije kao druge devojke, pa da, super, svaka čast. Ovo je lik, vrate, razmišlja sad ko je ovo budala, da li mene neko zabava ovdje, ovdje skrivi na kameru, o čemu se radi? Veče, ja sam se zanela. Ćao, Milica, drago mi je. Ovo je naša mlada. Ćao, Teodora. Ćao, Teodora. Ako ti zvijek, Đole, ili tako, dobro. Bože, šta je ovo? Ovo je neki derpe žestoki, ja ne mogu da verim ko sve postoji na ovom svetu, pogotovo u Srbiji, znači bukvalno ovo je sramota. Ko sve stiže, znači na televiziji i znači dobije popularnost i sve, vrate, zato što su letardirane budale, znači pogledajte samo li... Kum? Da. Kum će da vidi prvi moj doženju, pa ćemo da onda damo mišljenje. Ne smiješ ništa da pričaš. A ne smiješ ništa da pričaš? Ne smiješ ništa da pričaš, ja ću njoj da vežem oči. Nikak dokumenta, ništa. Posle.
čoveka, brate, kako on izgleda, evo te, pogledajte samo njegov izgled, znači ovo je strašno, brate, on kod neki, ja ne znam šta je on, da li je muško, da li je žensko, da li je šta je on, oči da komentarišiš moj kurac, a beži u kurac, bre. Tu stojim lep sam, ne, brate. Pa ne, ne stojim, ja sam lep. Jes lep dupe, da je on lep, si ga ti pogledala kakav je, brate, stavi naočare. Prvi put kad sam ga video, bio sam kao, on je se baš neće dopasti, apsolutno nije njen tip, znači nema sile Božije da, ono, ostvare ikakvu komunikaciju. Da, kaže, neće joj se svidjeti. Sine, ti vidiš kako ti izgledaš, jebote, ti u životu nisi imao niti devojku, niti dečka, jebote, neće niko da bude ni s tobom kao prvo, pogledaj kako izgledaš samo. Ja ne mogu da verim kako su ovo budale. Koja si godište? Drugo. 2002. 2002. Je li moguće? Koja si ti? 98. Au, dobro, nisam tako daleko još išla. Toliko matoro još nisam išla. Nije strašno. Ti ko si 2002. i on koji je 98. on je kao, a, mator si. Wow, da, strašno. 4 godine stariji od nje, pa da. Ja sam možda najstariji 3 godine, pa nikom ništa, bože moj. Moj čelik, jeva, brate, 10 godine razlika između njih. Moja sestra i moj bivši zed, brate, su 15 godine bile razlika između njih i ništa mi nije falilo. Nisam mu rekla da je mator, rekla sam da nisam bila sa likovima njegovo godište ranije. Pa, brate, ovo je život. Nema iskustva sa starima, uff, braco, pa šta si ti onda furli, evo te klinica 12 godina, mislim, ne razumijem šta. Pa jeste, desi buraz, sve super, sve cool. Desi buraz, jo, brate, ovo je cringe, neviđeni cringe, ja ne mogu da verim kako neko može ovako nešto da snima i da priča u javnosti, pogotovo na televiziji, znači ovo je stvarno sramota. Blejca. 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 Blejca jeste kurac, brate, ej, čuti više, pogledaj dečka kako gleda u nju, brate, razmišljaj, jo, bože, ko me nađe ovde, koji sam kurac došao ovde. I Teodora. Pristajete da stupite u brak sa Milošem. A kontam ne. Kontam? Šta znači bre kontam bre? Koji kurac kontaš ti brate? Jer ne kontaš ni kako se zoveš, ovdje ne znači ko si ni šta si brate. Šta ti kontaš? Kontaš mi kurac kad ti uđe u usta. Strašno drolja. I šta namiguje? Kome namiguje ona što pokušava ona s time? Šta namiguješ ti brate nekome? Koji kurac? Šta tupi ova drolja? A vidi, kao ortak si skroz do jaja. Pa to je, teo sam pravimo priču. Kao ortak si skroz, jel te, poj, jel te. Šta ona očekovala, Brad Pitt, jel te da dođe, mislim, ili hoće da možda dođe Vin Diesel, jel te, ili Dwayne Rock Johnson, znači da bude stvarno BDS, ili koji kurac očekivala ona. Ako si opičena stvarno, brate, uzmi, skini se sad na tu scenu, brate, i karaj se s njim tu za stolom, da se vidi koliko si stvarno opičena. A ja bi radio devojku, isto. Devojku. Šta je ovo, ljudi? Pa iskreno, stvarno se more muškarci u jednom momentu. A, to kapiram. Smore, a mislim, žene su realno lepše, tako da. Duplo, bonus, samo bonus. Je li imaš ti neki komentar? Ako se više sviđaju devojke... Bar se poklapamo mislim, po ukusu. Mislim, malo neshvatljivo, ali... Znači, tek sad kontam, znači, nakon cele emisije, oni tek na kraju onda snime upoznavanje sa ovim momcima, znači sa tenjom šta je već, ja ne znam, da li je ona muško, da li je žensko više, kako se ona ponaša i šta je već. Znači, oni tek na kraju cele emisije, onda oni snime kao upoznavanje, onda ovo, ono, znači, sve kreće. Strašno, ja nisam mogu da verim, ali dobro. I pogledaj kako je pantalone nosio, na koji kurac, brate, joj, cringe, cringe, cringe. Ništa ljudi, ovo, ja sam se stvarno zgrozio sad tako reći, ilte. Ostavite like, subscribe, vidim u sljedećem klipu, šaljite mi predloge, ilte, na Instagram, na Facebook ili ovdje, pišite mi u komentarima predloge za novi video. A mi se vidimo u sljedećem klipu, ostanite dobri i čuvajte se.